Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu naših tutoriala. Ajde ti polako da naučiš da radiš sa JavaScript failovima. Napravite neki folder na vašem disku gde ćete da smestite failove. Ja vam predlažem da instalirate Light server, ostavit ću vam link dole u opisu, kako biste lakše mogli da vidite promene koje ćemo da pravimo na našoj web stranici. Prvi fail koji ćemo da napravimo zvaće se index.html i obično web stranice imaju ovaj nastavak, tako da kad budete hteli da pravite, obično ćete praviti stranice sa ovim nastavkom. A drugi fail koji ćemo da napravimo, nazvaćemo ga vozovi.js i svi JavaScript failovi imaju ovu ekstenziju .js. Dakle, .html failovi su ono što je recimo kao platno slikaru ili zamislite radnu površinu. To su HTML failovi. CSS failovi, to su failovi koji daju opis tim elementima koje se nalaze na vašem platnu. Do toga ćemo doći možda u nekom drugih serijala. I JS failovi su u stvari JavaScript failovi koji daju neke mogućnosti korisniku da ima neku interakciju sa elementima koji se nalaze u HTML failu. Mi ćemo uzeti i u index.js-u. Ukoliko koristite VS Code, imate za njega jednu korisnu ekstenziju koja se zove Emmet, koja će vam malo pomoći da ne kucate sav ovaj boilerplate code. Ovo otprilike uvek ovako izgledaju početne stranice koje imate. Mi ćemo nazvati našu vozovi i čisto da bi nam se nešto prikazalo. Da nas ne kritikuju što pišemo ošišanom latinicom. Početna stranica, engine. Pošto nije tema ovog kursa HTML, neću vam objašnjavati šta se ovde dešava, osim toga da trebate da biste uključili vaš JavaScript file u HTML file koji se prikazuje u vašem brauzeru, morate da napravite script tag. Script tag izgleda ovako. I s obzirom da se nama JavaScript file nalazi na istom mestu, to jest u istom folderu, gde se nalazi HTML file, onda je dovoljno da napišete ovako. Ukoliko bismo napravili, recimo, još jedan podfolder, gde bismo smeštali sve naše JavaScript failove i u njega ubacili ovaj vozovi.js, morali bismo da dodamo ovako prebacivanje tastature. Ok, i VS Code će vam ponuditi putanju do foldera koji možete da potvrdite i on tamo pronalazi vozovi.js. Znači, zbog organizacije koda možda vam je i bolje da podelite JavaScript file na jednu stranu, CSS file na drugu stranu, HTML na treću i onda ih posle spajate sve na jedno mesto, čisto da biste lakše mogli da imate odvojeno gde se šta nalazi, da znate gde možete da tražite. I okej. S obzirom da smo se u prošlom videu smo se igrali malo sa onim console logom i videli ste kako sve to funkcioniše, otićemo sada samo u naš file vozovi.js i kaže ovako console log sledeća stanica i svi koji su putovali vozom ili putuju vozom znaju da se i najavljuje na engleskom, doduše malo lošem, pa to zvuči next station Beška. Ok. I sada ćemo na kraju svakog iskaza morate staviti tačku zarez, inače može doći do greške. Hajde da napišemo još par ovih console logova, pa ćemo da vidimo kako to izgleda. Znači, posle Beške idu Čortanovci,
Posle Čotanovaca idu Karlovački Vinogradi. Posle njih idu Sremski Karlovci, Petrovaradin i ona kaže poslednja stanica ili terminal station Novi Sad. Ok, mi imamo sada naše vozove JS koji će se pokrenuti na našoj index.html stranici zato što smo ih ubacili ovde uz pomoć ovog script taga. I sad to možemo da vidimo. Znači, pokrenuli ste light server i idemo sada u vaš omiljeni browser i pokrećemo localhost 3000. Početna stanica je Inđija. Međutim, nema onih konzol logova koje smo napisali. Sećate se kako da uđemo u konzolu. Desno dugme, inspect, prebacim na konzolu i tu smo. Znači, napravili smo uspešno prvu stranicu koja je uspešno izvršila naš JavaScript. Čestitam! Međutim, ovako napisan JavaScript nije baš najlepši. To ćemo naučiti već u sledećem videu kako da ovo napišemo bolje i lepše. Do tada, svako dobro!